vidim šansu za zadovoljstvo da mogu da kažem da smo završili prvenstvo u najboljom mogućem redu, da smo dobili prvaka okružne lige, to je fudbalski klub Trenac Korajić, i očekujemo da postigne još bolje rezultate u Niškoj zoni Jug. Na našu žalost, Ligu je morala da napusti ekipe iz Zvora, ali da tu nam dolazi jedinstvo, i Svetlana Palanke, ili kako oni kažu, naš savremeni fudbaler Rajko Mitić, i Senjak iz Pirota, tako da će naša okružna liga biti popunjena. Stvarno mi je zadovoljstvo, mislim da smo došli na funkcije u Savezu i okružnom i u našem gradskom savezu. Mi smo obećali da ćemo sve uraditi da prvenstvo u narednom periodu bude u što boljem izdanju, da nema nameštarki, da se igra fudbal, da se ljudi druže, da se mladi ljudi druže, da se bave sportom, da se bave fudbalom, a ono što je ako nekada bilo, da stavimo po strani. I meni je stvarno zadovoljstvo kao predsednik u Okružnog fudbalskog saveza da kažem da smo mi odigrali celo prvenstvo maltene bez jedne žalbe, bez jednog incidenta koji je ozbiljan incident koji bi mogao da naruši ugled same lige. I stvarno sve pohvale i mojim saradnicima iz Okružnog fudbalskog saveza, normalno tu pohvale idu i prema Gradskom fudbalskom savezu, koji je zajedno sa nama i zajedno kao ekipa, kao tim, delujemo da u Pirotu se igra fudbal i to je stvarno se igra fudbal i da ćemo mi tako i nastaviti. Zadovoljstvo mi je to da kažem da je Balkanski Dimitrije Ostrolizi, da je tu Ružnica, na naše stvarno jedno stvarno razočarenje, ali ne igrom u ovom delu prvenstva, gde je jedinstvo ispalo iz lige, a da je takvu igru pokazao u jesenjem delu prvenstva, verovatno bi jedinstvo bio prvi ili drugi. Jer da osvojite za jednu polu sedmu 3-4 bodova, i to u drugom delu te sezone, to je stvarno jedno i stvarno za respekt. Međutim, imali smo neke neprijatnosti u jesenjem delu prvenstva i imali samo 4 bodova. Dakle, što je to je, očekujem da se sledeće godine jedinstvo vrati ponovo tamo jedno mesto, jer stvarno jedinstvo je jedan najstarijih fudbalskih klubova, i mislim da će Pirotski okrug u narednom periodu nešto značiti u srpskom sportu.